Dobro, ulazi znaš. U sobu, udario me parama. Ne, samo sam ti mahao ispred nosa. I šta si rekao? Nisam ti rekao pederu. Ma nemoj, prošao Marko. Sam, ovdje sam bio, ne znam ko je prošao, ja mislim da je Krunička prolazila ovdje. Ma Marko, za stolom si mi rekao pederu, udario si me parama. Ne, prošao sam, na ulazu u sobu sam rekao pederu, sigurno. Ti kurvo čuti. Na ulazu u sobu sam rekao pederu. Rekao si mi zbog... Ne, na ulazu u sobu. Jao. Kako sam ulazio u sobu? Ne. Dobro se sećam, Milano. Ja znam odlično šta si rekao, ja nisam glup. Ja... Samo da vidim ko je beše bila devojka. Oba ja i Luna sedeli i oni meni kažu, moguće tebi kažeš peder, ako to je njegov obraz. Tako sam rekao. Milane, nisam rekao tebi. Jesi kad ti kažem, tražim snimak od produkcije. Ali ulazio sam u sobu, Milane, nisam tebi rekao. Mako sam ti parama da viš da sam uzao, da su dobio na kočku. Zato što ti ja nisam dao pare, nisam imao, sam dao sve Miki koje mi je posle vratio. Nemoj da pričaš. Nego samo da viš da sam dobio, razumeš? Milane, što si tako? Nemoj da zajebavaš, Marko. Pritom, cijela kuća dolazi kako si mi ismevao tokom nastupa. Kako si... Rekao sam da niste usaglašeni bili dobro. Ali što meni nisi prišao i rekao, evo ruke, evo ovako, bilo je ružno, bilo je ovako, nego priča zato, ti, alo. Zato što ste nešto odmah hejtovali, čim ste ušli na vrata. Znači, vi ste, ja sam rekao, Sloba dobro peva, sve ostalo katastrofa. I odmah ste krenuli hejt. I ja rekao, Saški, dobro, si prišao i rekao, hejt, okay. Saška te pitala za mene, ti kažeš, Milan je, kao, Saška bi prišao. Pa rekao sam već ajde, tako pa. Luna, jel rekao pederu, molim te reći. Nisam, ja nisam čula. Ulazio sam u sobu, nisam rekao ispred vas. Molim te reći šta je rekao kad je prošao. Jesam parama da vidi da sam... Evo, Sloba te reće slagati. Kunem ti se. Tako. I ulazio sam u sobu. Pederu, rekao ću majke. Brate. Ulazio sam u sobu, nisam to rekao odmah na licu mesta. Ulazio sam u sobu, to obično imam devojkama da kažem. Ne. Rekao si pederu, brate. Ja nisam čula majke, ja sam čula za pare. Sloba, ja u šoku, ja kažem Sloba, rekao, ne, Sloba kaže, moguće o tebi kaže, to je njegov obraz. Ima dobro. Snimak. Valjda će biti snimak, ajde. Kad je bio nastup, ti, ja nisam nišao s tir pričao loše za Milana, ja sam čuo si je rekao za Slobu. Da samo zna da peva i da je smješan, ali vidjela sam da si malo i zato sam samo rekao nemoj da si ljubomoran. Tako da, ne bi...